Petar Popov je novi predsednik udruženja Staropazovačkog Rotari kluba, koji već 9 godina postoji i funkcioniše u maloj lokalnoj sredini. Sa ciljem da pomogne pre svega ustanovama kojima je novac neophodan, akcenat će tako sledeće godine biti na školstvu i zdravstvu. Ovo je velika čast i velika je stvar biti predsednik ovako jedne ozbiljne humanitarne organizacije koja je međunarodna i koja ima tako veliku reputaciju kako u svetu, tako i u našoj maloj lokalnoj sredini, jer mi već 10 godina postojimo i 10 godina se bavimo ozbiljnim humanitarnim radom. Predsedničku lentu je predao Aleksandar Deh, koji tu funkciju je obavljao u prethodnom mandatu. Ove godine smo imali par akcija, sadnja nekog drveća pored puta, pomaganje školama. Kada možeš nekom da pomogneš, onda se i ti osjećaš lepo. Specijalni gosti 9. čarter proslave su bili njegova ekscelencija ambasador Ukrajine Oleksandar Aleksandrović i gosti Slovačke koji zajedno sa lokalnim klubom rade na velikom projektu uređenju doma za stara lica u Ukrajini, trenutno najvećem koji ima međunarodnu konotaciju.